Preventivni projekat Karavan bezbednosti saobraćaja realizuje se u organizaciji Odeljenja saobraćajne policije Policijske uprave Kruševac i Saveta za bezbednost saobraćaja grada Kruševca, a nosilac projekta je Ministarstvo unutrašnjih poslova Srbije. Cilj Karavana bezbednosti, koji je nakon Sombora i Bora u našem gradu, je unapređenje stavova građana o značaju poštovanja saobraćajnih propisa i unapređenje bezbednosti. S tim u vezi realizuju se različite aktivnosti prilagođene najmlađim učesnicima u saobraćaju, odnosno učenicima osnovnih i srednjih škola, kako bi razvili svest o značaju bezbednog ponašanja u saobraćaju, kao i o mogućim posledicama do koje može dovesti trenutak nepažnje. Ministra unutrašnjih poslova, predstavnike Agencije za bezbednost, ostale organizatori i partnere na projektu, kao i sve prisutne, na platou ispred Kruševačke hale sportova, pozdravio je gradonačelnik Ivan Manojlović. Dobrodošli na Karavan o bezbednosti u saobraćaju, a u ime grada Kruševca svakako moram da izrazim ogromno zadovoljstvo, obzirom da je grad Kruševac upravo grad koji se posle Sombora i Bora našao na ovoj mapi karavana, koji će u toku ova dva dana da omogući, a najpre svakako onoj najugroženijoj kategoriji kada govorimo o mladima, jedna nova saznanja, nova iskustva, ali i sve nas starije da podsjeti na neka pravila u bezbednosti saobraćaja. U odnosu na one časove koje deca imaju u školi, a koji svakako isto doprinose i koristi su za čitav život, kada govorimo o času koji ćete danas i sutra imati ovde u Kruševcu, čas bezbednosti o saobraćaju ne prestaje nikada, ne postoji za njega zvono i to je čas koji traje čitavog života. Upravo u toku ova dva dana imat ćete prilike da naučite na greškama drugih kroz različite vrste radionica, gde ćete čuti iskustva onih koji su pogrešili u saobraćaju i platili nešto što ih košta, ono što kažu, za ceo život, ali i da zajedno radimo na podizanju svesti kako bismo našu bezbednost u saobraćaju generalno kolektivno unapređivali. Agencija za bezbednost saobraćaja kontinuirano realizuje preventivne aktivnosti kako bi se podigao nivo bezbednosti, a samim tim i smanjuje broj saobraćajnih nezgoda. Međutim, statistika je i dalje loša, ako se uzme u obzir da je od početka ove godine 173 lica stradalo u saobraćajnim nesrećama. Želim posebno da se zahvalim i gospodinu ministru, gospodinu Dačiću, koji svojim ličnim prisustvom nam daje punu podršku u radu i unapređenju bezbednosti saobraćaja, što nam izuzetno znači. Ono što je bitno jeste da Republika Srbija jeste sistemski uredila oblast bezbednosti saobraćaja. Prepoznate su institucije koje nose aktivnosti, prepoznati su i pojedinci i jedino sistemskim pristupom možemo unaprediti stanje bezbednosti saobraćaja, to radimo svakoga dana. Nažalost, do danas ove godine imamo 173 izgubljena ljudska života u saobraćaju i nezgodama. To je ono o čemu moramo da govorimo. Saobraćaje nezgode se ne dešavaju tamo nekome drugome, već se može desiti svakome od nas. I zato je važno da svaki trenutak budemo pažljivi, bez obzira na to da li učestvujemo kao pešak, kao biciklista ili kao vozač. Draga deco, vama posebno želim da kroz interesantna druženja i sa pažljivkom i sa hitnim službama, naravno i sa kolegama iz policije, danas steknete neka znanja koje ćete nositi i koristiti vam čitav život. Prisutnima se obratio ministar unutrašnjih poslova Ivica Dačić. Ključni cilj karavana bezbednosti saobraćaja na putevima jeste da svi zajedno shvatimo da samo jedan trenutak nepažnje može dovesti do fatalnih posljedica. Takođe, kroz sve aktivnosti i prikaze koje izvode učesnici ovog karavana, upoznaju vas i sa svim onim okolnostima o kojima ne razmišljamo uvek, ali koje ponekad mogu biti kobne. Bezbednost saobraćaja je pitanje o kome mora da se govori često i glasno. Moramo da damo sve od sebe da dopremo do svakog građanina naše zemlje, i zato nam je važna podrška medija, jer oni imaju veliku ulogu u promociji bezbednosti saobraćaja. Ja im se zahvaljujem na tome što su prepoznali značaj ove aktivnosti i što o tome redovno izveštavaju. Što se tiče prvih konkretnih zaključaka o karavanu bezbednosti saobraćaja, donećemo ih nakon što se u Novom Pazaru završi prva faza projekta. Ali već sada možemo sa sigurnošću da kažemo da je organizacija ovakvog događaja veoma značajna i neophodna.
Za danas i sutra pripremili smo sadržaje za građane Kruševca i okolnih gradova svih uzrasta. I uveren sam da će posetiocima karavana biti zanimljivo, da će odavde otići bezbedniji i bogatiji za nova iskustva i znanja koja će im pomoći da budu bezbedniji u saobraćaju. Osim edukativnih programa za najmlađe učesnike, u okviru dva dana karavana biće realizovane preventivne radionice i predavanja za mlade vozače i maturante. Također moći će da vide oštećena vozila koja su učestvovala u saobraćajnim nesrećama i razgovaraju sa osobama koje su zbog trenutka nepažnje doživjele nezgodu i zadobile trajne posledice.